ozbiljno misliš za tu veritbu, a? Ne, to je to. Čekaj, što sad odjednom? Pa ne znam. Svašta je preživjela, togo je bila u bolnici, prosto hoću da je obradujem. Dobro, Džale, mogu si za početak da kupiš cveće. A bit će i cveća. Ne, Džale, nisi razumeo, on misli da joj kupiš samo cveće, bez prstena, kapiraš? Mislim, možda si malo preterao sa tom veritbom, a? Ne, Nadica je žena mog života. Dobro, niko ne kaže da nije, stvarno. Ne moraš da žuriš toliko. Polako. Polako, daj sebi vremena. Vidi malo sveta. Da upoznaj još nekog drugog. Tako je. Ne, pa šta ti pričaš? Prilepio se u šašvari ko... To je tačno. Ja se nisam verio. I to je tačno. Nemoj da pričaš, Nadica je, to je to. A šta ti misliš da šašvari nije žena tvojeg života? To ćemo da vidimo. A Zimče? Zimče, šta? Ajde, čuti. Džale, ja stvarno ne znam, gde si ti toliko zapeo, a? Tačno. Mislim, svašta može još da se izdešava, Džale, znaš. Džale, veritba, to ti je jedna ozbiljna stvar. Čekaj, mislim, koliko ti nju poznaješ u stvari? Da. Mislim, otkud znaš da će nju to da obraduje? Šta ako te odbije, a? Možda ima neko drugo. Možda vodi dvostruki život. Možda hoće u manastir. Možda je masovni ubica. Čekaj, vi mene zezate, jel? Ne, slušaj, vas dvojica se selite iz ove sobe. Ja i Nadica, kad se verimo, mi ćemo ovdje da živimo. Džale, slušaj, samo razmisli, dobro, to je sve, okej? Ja se izvinjavam ako prekidam vaš intimni trenutak, ali u toku je uzbun. Ajmo, šta se čeka? Pozivnica! Brže malo! Ispade prsten. Ajde. Uzbunio sam prst. Gdje prst? Izgubi prst. Gdje? Usled pregrupisavanja neprijateljskih snaga u našoj bližoj okolini, naša jedinica dobila je signal za borbenu uzbunu. Komandir za donošenje municije, uvedi grupu i javite se dežurnom brigade. Razumem, gospodine kapetane. U kolonu po jedan, za mnom! Komandir grupe za iznošenje dokumentacije i viška naoružanja, povedi grupu i javite se dežurnom klase. Razumem, gospodine kapetane. Grupa u kolonu po jedan, za mnom. Prvi vod zauzima položaj posle tunela. Drugi vod zauzima položaj od stražarske kućice ka centru veze. Treći vod zauzima položaj s desne strane puta. Prvi vod mirno, na desno, trčeći korakom napred, marš! Drugi vod, mirno, na levo, držeći korakom, napred, marš! Treći vod, mirno, na desno, desnim kilom, trčećim korakom, napred, marš! Lakićeviću, izvolite, gospodine kapitan. Je li vaš položaj u tunelu ili posle tunela? Posle tunela, gospodine kapitan. A šta onda radite ovde? Kiša je, gospodine kapitan. Prkne položaj! Razumem, gospodine kapitane.